Nalazimo se u Leskovcu, prestonici srpskog roštilja. Gradu poznatom po kafanskom životu i izuzetnoj gastronomiji. Trenutno ne postoji bolja destinacija do koje mogu da odem ukoliko želim da naučim nešto više o tajnama lokalnih specijaliteta. Kako započeti novu epizodu života sa Koradžijom u gradu čije zaštitno lice Toma Zdravković nego upravo ispred njegovog spomenika? Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu života sa Koradžijom i dobrodošli u Leskovac. Ili kako to ljudi ovde vole da kažu Leskovac. Leskovac, pre svega, zapravo Toma Zdravković je nekako simbol kafane i kafanskog života, a ja kao čovjek koji voli kafanu i pre svega voli kafanske specijalitete, upravo iz tog razloga sam i došao u Leskovac. Da mi ljudi ovde pokažu kako se to sprema leskovačka mućkalica i kako se to sprema taj popularni leskovački voz. Naravno, u svemu tome ćemo pokušati da nekako spojimo i Koradžijine proizvode. Hajde da se prošetamo malo kroz Leskovac i hajde da vam pokažem kako se to spremaju kafanski specijaliteti upravo u ovom gradu. Hajde sa mnom. Leskovac je administrativni centar Jablaničkog okruga. Od druge polovine 19. veka pa sve do Drugog svetskog rata bio je poznat kao metalurški i tekstilni centar Srbije. Bilo je to zlatno doba za ovaj grad koji danas broji tek 55.000 stanovnika. Nažalost, grad je skoro totalno razoren posle savezničkog bombardovanja 1944. i morao je da otpočne svoj razvoj ispočetka. Ali ono što nikada nije bilo uništeno i što nije moralo da počinje od početka, jeste nezaustavljiv duh leskovačke kulinarske kulture, čije sam čari došao da upoznam. Kao i većina srpskih gradova, tako i Leskovac ima spomenik palim borcima. Večna im slava i veliko hvala. Šetam se kroz Leskovac i razmišljam, pa meni je baba Mitra pričala jednu priču da je njen pokojni suprug, deda Rade, zapravo doli iz Bujanovca, a da je njen otac iz Makedonije stalno putovao po jugu Srbije s obzirom da je bio kuvar i uvek je prolazio ovako ovim nekim predelima i učio je te lokalne specijalitete. Jako mi je drago da ću uspeti da naučim kako se to sprema mućkalica, pa onda opet da mogu malo da uporedim sa baka Mitrinim receptom. I sa tom namerom odlazim u predgrađe Leskovca, tačnije do Donje Jajine, gde me danas čeka moj fantastični domaćin i profesor gastronomije, Ivica Zdravković. Pa gde si, čoveče? O, kakva topla dobrodošlica, karakteristična za jug Srbije. Zdravo. Dobro te. Dobrodošao. Bolje te našao. Vidim. Hvala lepo. Naš skromni restoran. Leskovac grad. Znaš, po svemu sudići broj jedan roštilja, pa ćemo da vidimo za sve ostalo. Jako se puno radujem. Kako beše? Dva drugara? Ko dva drugara? Restoran. U Donjoj Jajini, evo lokacija, vidiš, izuzetno prijetna, lepa. A ja sam ponao neke svoje proizvode, pošto smo mi Koradži imamo neke svoje proizvode. A ja sam čuo da si ti profesor gastronomije. Jeste, dobro si čuo. Da, mislim da sam baš na pravom mestu i da ti upravo možda mi pomogneš na koji način ja te svoje proizvode mogu da ubacim u sve te vaše specijalitete koje ćemo danas učiti da spremamo. Učit ćemo se i zajedno ćemo spremiti jedno remek delo. Idemo po kecelju, po proizvode, pa da idemo unutra spremamo. Hvala ti. Boga mi, dragi moji, mnoge proizvode iz naše Koradžine ponude sam poneo sa sobom za vaše, a vala i naše zadovoljstvo. Uzeli smo kecelju, uzeli smo proizvode i radujem se da idem da vidim kako se to sprema prava domaća tradicionalna mućkalica sa Ivicom. Ajde sa mnom. Ajmo, druže. E, hvala lepo. Kako volim kad dođem u kafanu koja ima karirane stoljnjake i kad me ovako lepo dočekaju ljudi. Osećaš odmah toplinu, kao da si kod kuće. Hoćemo pravac u kuhinju. Izvolite. Hvala ti lepo. Ajde, ja ću za tobom. Izvoli. Hvala. Šta spremamo? Ajde, kaži mi. Pre svega, naš brend, Leskovačka mućkalica, itekako poznata, jelo je po porudžbini, nalazi se u školskom udžbeniku. A čuo sam da si ti profesor u školi, pa zato ti pominješ udžbenike, sigurno. Da, tako je, da. Vrk, dobro. Kuvarstvo se učim, veruj mi, dok si živ. A živeti se može dugo ako imate lokalno povrće poput ovog koje je zaista odličnog kvaliteta. Vatra je spremna, a spremni smo i mi. I zato počnimo. Prvo stavljamo paprike da se peku, jer će to potrajati neko vreme, dok mi seckamo ostatak povrća. Sipat ćemo malo ulja jer ćemo tu sotirati crni luk na jakoj vatri i plitkoj masnoći do karamelizacije. No pre toga, naravno, moramo ga prvo lepo iseći.
Umeđu vremenu već možemo da lagano skidemo peteljke sa našeg paradajza koji ćemo kasnije blanširati. Spremit ćemo nacionalno jelo na tradicionalni način i spremit ćemo jedno jelo, to je porciju na modern način, a tu ćemo koristiti korađene proizvode. Korađene proizvode. A, Ivice, hvala ti, super. Iako to spojimo, veruj mi, taj ukus i sklad testenina i proizvoda tvojih i našeg mučkalice, bit će to izuzetno novo jelo koje ćemo mi uvrstiti u naše meni. Upravo iz tog razloga sam ja i došao do Leskovca i zapravo zato i putujem po čitavoj Srbiji i mnogo ti hvala što veliko mi je zadovoljstvo da imam tu sreću da mogu od profesora gastronomije da čujem sa čim se to dobro slaže. Na pravom si mestu bi se rekli u pravo vreme. Znači, znaš šta, ne ginu mi neka gotova jela od korađije sa sve ovim mučkalicama i našim proizvodima. Tako da dobro, treba i o tome malo razmisliti. Umeđu vremenu dodat ćemo još malo ulja. Odlučili smo se za korađijine flekice zbog njihove veličine, brzine i načina pripreme. I dok se naš crni luk i paprike spremaju, došao je red i na blanširanje paradajza. Pre blanširanja naše paradajze samo malo posečamo po vrhu na mestu gde će se posle prokuvavanje isti i rascvetati. Ok, sada možemo da ga stavimo u vrelu kipuću vodu dok naše paprike, koje su sada gotove, umotavamo u plastičnu foliju. Da bi se, što se kaže na leskovački, zaprušile. Šta nam je bitno? Samo da krene korica da se odvaja. I posle samo 3 minuta blanširanja usledilo je takozvano šokiranje paradajza, to jest stavljanje u hladnu vodu sa ledom. Sada dolazi na red svinjsko meso, no pre toga sipat ćemo malo belog vina da malo pravi društvo našem luku. Kao što vidite, došao je red da se na ćumuru ispeče meso. A tu već standardno ide ono što svi znaju. Malo soli, malo bibera i na kraju još malkice ulja. Očistit ćemo papriku od gara. To je ta ragu povrćna aroma koja čeka našu papriku. Paradajz i, naravno, meso. Paradajz nam se dovoljno šokirao, sada ćemo da ga pažljivo oljuštimo pre sečenja. No, neka se on još malo hladi jer ćemo pre toga iseći naše paprike. Kako sečemo, samo mi kaži. Evo ovako, na kockice, aha, znači po dužini, okrećemo i sad idemo na kockice. Uf! Koja brzina! Profi, nema šta! Papriku konačno sipamo u činiju gde nam je luk i to sve, naravno, dobro zajedno izmešamo. Setio sam se da kada sečete paprike ili bilo koju salatu, ovako sitno i na kockice da se to stručno naziva konkase. A boga mi, konkase sudbina sada čeka i naš paradajz. Sad će paradajz da pušti blago tu tečnost koja nam je jako bitna za ragu od povrća. I posle toga dodajemo meso i pravimo našu testeninu i to ćemo servirati na dva izuzetno lepa načina. A sada kratko i jednostavno. Meso. I secite ga kao i mi na sitne kockice, potom ga ubacujemo u našu šerpu i mešamo do probanja. Ali, malo bibera. Što ja volim, ljudi, biber, meni je to možda jedan od omiljenih začina. Najkorisniji, korišćeniji jeste sigurno. Soli još malo. Sjajno. I ono što nikako ne možemo da... naša gruvana začinska paprika.
Na red je došao i beli luk, pa onda još jednom ljuti začin. Kad smo već sve spremili, vreme je da stavimo i da se malo prokuvaju naše flekice. Odlično. Ja tebe sad slušam pošto ti slušao mene. Jako je važno da one su već dva puta termički obrađene. Prvo znači idu preko valjka pa posle u sušaru. Bukvalno 3 do 4 minuta ključa. Može malo soli, dobro. Malo ulja. Evo ovako ćemo. Ja ću to. I spremne su. Evo ga malo soli. Može. Malo ulja. U kipu ću vodu, je tako? Tako je. I spremni smo da probamo leskovačku mućkalicu. Evo ga, i naše koradžine flekice su gotove. Dok je Ivica privodio kraju naše mućkalice, ja sam odlučio da malo izađem iz kuhinje i obiđem restoran. Ovo mesto zaista odaje utisak jedne moderne kafane. Kafane koju su stvarala i gradila dva drugara. Jedan je Ivica, naš domaćin, a drugi je Bojan Cvetković. Njih dvojica su, kao što se da primetiti, uložila čak 15 godina svog vrednog rada i truda da bi otvorili ovaj restoran i napravili prepoznatljiv brend kakav je danas kafana kod dva drugara. Ovi ljudi su toliko poznati u Leskovcu da su postali neodoljivi deo njegovog gastronomskog života. Nema manifestacije u kojoj nisu učestvovali i osvajali nagrade. Rošti ljada, dani mućkalice, pripremanje sprže, pripremanje leskovačkog ajvara, traktori jada. Tu su i međunarodno takmičenje u Bugarskoj, Rumuniji i gastrokup u Istanbulu. Zaista mogu biti ponosni na svoje nasleđe i tradiciju koju čuvaju. Uvek spremni da se prilagode izazovima savremenog kulinarstva. E pa, došli smo do najlepšeg momenta. Moram ti kažem, sve je bilo toliko lepo, ali kad dođeš da probaš ovu klopu, mislim da je to onda ono što kažu ljudi, highlight. Ovde ćemo upotpuniti doživlje. Jeste, da znaš, hvala, super. Evo ja ću da te poslužim. Leskovačka mućkalica. Ovo je ova tradicionalna. To ćemo prvo, pa ćemo ovu našu na moderan način sa najboljim testeninama koje si ti donao. Ovo nije plaćeni marketing. Ovo je krajnje prijateljski i drugarski. Da znaš. E, tako. Šta si beše ti, čoveče, najveću pljeskavicu si napravio? Najveću pljeskavicu prošle godine, nećete verovati, 80 kg. Smo napravili ja, Bojan Cvetković, moj ortak, sa ekipom Kolibe. Znači, Sašom Cvetkovićem i Predragom Lazarevićem, poznatim Šiškom. Tako da, moja topla preporuka da odavde odete kod njih na pravi rošti. Kod Šiška da kod spremimo, Šiška da spremimo leskovački voz. Vrlo je, najbolje sigurno preporuka topla i ne sumnjam da će biti drugačije. Profo, šta da ti kažem, ovo je toliko sve lepo i toliko jedva čekam da sve to probam, da mislim da nam ljudi neće zameriti da mi malo pređemo na ovaj probu. Izvoli, prijatno ti bilo. Mnogo ti hvala na poverenju i na ovoj lepoj organizaciji i na ovako lepom i srdačnom gostoprimstvu kod tebe u kafani u dva Znate drugara. Kako, evo za godinu i tri meseca mi napravili iskorak samo kvalitetom, jer ne smemo da obrukamo te silne diplome. Da smo mi to plaćali, ne bismo imali pare da napravimo ovakav restoran. Zato nagrade zarađujemo samo marljivim radom, trudom i napretom. I pravim kvalitetom. Izvoli, prijatno ti bilo. Slično je tako i kod nas u proizvodnji. Hvala vam. Izvoli. Hvala. Mućkalica je zaista bila za svetske kulinarske udžbenike. Profo, svaka ti čast i hvala ti puno. Put me dalje vodi ka kanjonima reke Vučjanke, gde je napravljena prva srpska hidroelektrana i gde ćemo se upoznati sa jednim zaista zanimljivim umetnikom čija dela bukvalno nastaju u ovoj reci. Posle dobre klope treba vala i malo prošetati. Dobio sam preporuku da upoznam jednog nesvakidašnjeg čoveka koji radi neku potpuno čudnu tehniku slikanja na kamenu u selu Vučje. Kažu da se zove Čikabata. I on rekao, pa hajde, posle dobre hrane treba malo i prošetati. Rekao, hajde da iskoristim priliku da vidim ovu prelepotu koja se nalazi na domak Leskovca i taman da upoznam Čikabatu. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Poštovanje, Čikabato. Poštovanje, dobrodošli. Ja sam Andreja. Ja sam Bata iz Vučija. E, drago mi je.
Dobio sam preporuku, rekli su mi kad dolazim u ove krajeve da moram da obiđem vas jer radite jednu stvar koja nije viđena na ovim prostorima. Kaže čovjek, slika na kamenu i pravi sam svoje boje. Pa to je tačno. Prošle mnogo godina kad sam ja počeo sa tim kamenim prostorom da se rađem, kažem da sam se verovatno sapleo u kanjon reke Vučijanke sa nekim kamenom, pa smo se onda socijalizovali. Ali me interesovalo kako ću na tom kamenu da ostavim trag. I ja sam krenuo u jedno istraživanje, lutanje, traganje, išao sam putem da stignem. I eto, vi ste došli do mene. Vidio sam da klešete nešto kamen. Pa, hteo sam da ispitam i našao sam jednu površinu s obzirom... Evo, tu će nastati jedno delo, jedna slika. Divno. Ja sa sobom nekad nosim i minijature, vrlo interesantne. Evo, možete i da pogledate, da vidite. Ovo je uspenje Presvete Bogorodice. Rad koji je bata naslikao na ovom kamenčiću bez ikakvih optičkih pomagala. Tu je i ručni rad naslikan na ovom satu za Milića od Mačve, koji je bio batin dugogodišnji prijatelj i kolega. Sada silazimo bliže obali reke Vučjanke, gde se zapravo nalazi ovaj prirodni kameni atelje ovog umetnika. Skapato, ovo je potpuno druga boja. Pa sasvim druga boja, vidite, u kontakt sa vodom. Da se dogodi? Događa se jedna svežina, ono što socijalizuje čoveka sa mojim delom, i ono što se čini da je neverovatno, ali eto, vidite da je verovatno. Vi ste nešto to dugo izučavali, to sam razumeo. 10 godina, mislim, trebalo je mnogo vremena, ali eto, uspeo sam za svu moju sreću. Jer ja sam se posvetio ovom poslu. Posvetio sam se da ostavim jedan doprinos srpskom slikarstvu, da se pamti i da se zna. Radovi bate od Vučja se ne nalaze samo u vodi, već i iznad nje, na okolnim stenama. Čika Bato, mi se nalazimo na reci Vučjanka, je li tako? Tačno, Vučjanka se zove. Vučjanka, jeste. Po čemu je ona karakteristična? Vidim ovde neku hidroelektranu. Ona je karakteristična po, mislim, 2,5 km kanjona reke Vučjanke je jako interesantan sa virovima, sa vodopadima. Poznati Đokini virovi, vidite ovde ovaj vodopad. Onda hidroelektrana od 1903. godine, koji dan danas u funkciji 1,5 megavat je. A sada se vraćamo nazad ka Leskovcu i pravac Sime Pogrčarevića bez broja, gde nas čeka bajkoviti ambijent čuvene kolibe za koju smo čuli na preporuku našeg profesora gastronomije Ivice. Koliba je mesto za sve one koji žele da se vrate u svoje detinjstvo i da nauče nešto o svojim korenima. Restoran postoji već 19 godina i zaista izgleda kao da je iz neke bajke. A ovde će nas sačekati legendarni Šiško, čiji je prijatelj nekada radio za osnivača ovog mesta, čuvenog Dragija Bureta. Odgovornost je sada na Šišku i njegovom prijatelju da ovo mesto zadrži svoju legendarnu reputaciju. A evo ga i gospodin Šiško lično. Nismo častili ni časa, te smo se uputili na mesto odakle sva magija ove bajke potiče. Kuhinje. Šiško, hvala ti što si mi ugostio da vidim kako se to sprema Leskovački voz i da mi pokažeš zapravo sve čari ove Leskovačke kuhinje i ovaj... Hvala tebi što si evo došao kod nas. Mogu slobodno da kažem u našu industriju ili laboratoriju. Da znaš da jesam. Ja bih te zamolio da staviš rukavice, pa evo... Sa velikim zadovoljstvom. Bez kecelja vidim nigde. Pošto si u Leskovcu, mislim, grad Roštilja, mislim da bi trebali da probamo Leskovački voz. A pre Leskovačku voza da vidimo neku salatu, neko predjelo i da se vežemo za papriku Leskovačku. To jest Leskovački ajvar. Šta je u stvari Leskovački voz? Leskovački voz je kompozicija koji... sadrži 3 vagona, 4 i 7 vagona. Znači imamo mali voz, imamo produženi voz i to može da traje
do beskonačnosti, dok gost ne kaže kraj. Čekaj, ako sam te dobro razumeo, voz se služi iz gangova. Ide prvi, drugi, treći gang, pa se kao po etapama služi. To ide uvek sukcesivno na tanjir, uvek toplo. Krećemo sa tri ćevapa, pa onda posle toga ide forlegovanje, ide mala pljeskevica, pa ide mala vešalica bela, pa onda dimljena vešalica, kobasica, pa onda čulbastija. I onda tako možemo da idemo i do 12 vagona. Vidi, pošto naša emisija može da traje pola sata, toliko je neki plan, mi nemamo vremena da sad jedno po jedno, a i mi da spremimo sve, da poslužimo, da ljudima pokažemo kako to izgleda, ja pre svega da to vidim. Složit ćete se da ni vama ni nama nije potreban recept za roštilj, ali nam je svima zato potreban spisak svega što se nalazi u jednom ovakvom leskovačkom vozu. Od mesa imamo ćumbastiju, ćevape, kobasice, običnu i leskovačku pljeku, a još mesimo i leskovačke uštipke u koje ide hamburška slanina. Uz ovako raznovrstan roštilj mora da ide i dobro predjelo. Tu su kozi i ovči i kravlji sir i malo kajmaka. Gurmanska salata, a za predjelo imamo neverovatnu koliba platu. Ljudi, nećete verovati šta sve ona sadrži. Goveđa pršuta, svinjska pršuta, kraški vrat i domaća leskovačka sprža. Spremali smo i razne priloge, kao što su rižoto u kari sosu i slatko-slani sos od šumskog voća. Ajdemo, Žule, stavi dasku da pucamo ovaj naš leskovački voz. Da. Hvala, Žućo. Ja sad mogu da skinem rukavice. Napravio sam uštipke, ispekao sam roštilj. Ćevap za catering i to je to. Jest. Dobro ti ide roštilj. Mislim da si dosta toga savladao. S obzirom da smo mi evo odlučili da spremimo danas leskovački voz sa više kompozicija, u praksi ne ide tako. Rekli smo da to ide sukcesivno gang po gang, ali da bi mi to sve degustirali da bude toplo kad budemo seli, tamo ćemo da isprezentujemo, a servirat ćemo ga sad malo drugačije. Dobro. Na neki način. Ali će sve komponente biti na jednom mestu, pa da možemo da biramo ko šta hoće i kako hoće. Upravo tako, da i da probamo taj leskovački voz. Došao je trenutak da se svo ovo meso ukrca na ovaj naš voz. Pored ovoga svega, nećete verovati, Šiško i ekipa su nam spremili još puno toga fantastičnog, ali to je malo iznenađenje koje želim da vidite gotovo i posluženo na stolu. Boga mi prije ovde u bašti, baš lepo. Evo, dočekali to lepo vreme, a bašta je stvarno, kao što i sami vidite u priloženom, da je stvarno jedan ambijent prelep. Ja ovo nisam video davno, evo sad mogu da kažem, a volim da idem po kafanama. Stvarno nemam reči kojima bih mogao da opišem koliko je lepo ovo mesto. Evo stiže nam i taj čuveni leskovački voz. Vidi, bez voza ništa. Jel da? Evo sad ćemo da vidimo kako smo ja i ti to pripremili. Trebalo bi da je ukusno. Mi smo ubacili ovde i dva specijaliteta mesa koji ne sadrže leskovački voz. Ovde smo se odlučili za piletinu Toskanu na podlozi grilovanog povrća, bandirana je piletina punjena kačkavaljem i uvijena u pančetu i nadevena četiri vrste sira. Prava Toskana. Tako je. I dodali smo još jedan bardirani file, file mignon, svinjetina je u pitanju, oplemenjena šargarepom, celerom, opet je tu pančeta i imamo slatko-slani sos koje je šumsko voće i u prilogu imamo rižoto u kari sosu. Čoveče, dragi. Pa daj, ovde možemo da nahranimo 50 ljudi, a ne nas dvojica. Ljudi, znači nećete verovati šta mi je Šiško ispričao. Sećate li se onog Guinnessovog rekorda za najveću pljeskavicu na svetu? E pa, izgleda da je naš kolega Deki Gurman nehotice postao odgovoran za neverovatnu kilogramažu koju je imala ta rekordno velika pljeskavica. Bili smo napravili jedan ispad. 2022. godine je pljeskavica bila 67,500 grama. Aha.
I mi smo tu napravili neki propust gde je Deki najavio, pitao mene koliko će biti. Ja kažem, uvećavamo je za 2,5 kila, da bi bila 70. Međutim, Dejan to najavi u etru na nekom koncertu, kaže, pjeskavicu pravimo 80 kila. Tako da ste vi podigli za 12,5 kila umjesto za 2,5 kila. Tako je, i sutradan kad smo krenuli, šta ćemo sad? Nema nazad. Dobro, nema veze. Zasukli rukavi, eto. Mogli ste 5 godina da dižete ovaj rekord, a sad ste predupredili. Upravo tako, hvala Bogu. Ali dobro, idemo do toga. Tako je, tako je. Ajde da idemo redom, da jedemo pa da ovaj... Mogu da kažem svoje utiske po pitanju svih ovih specijaliteta koje si spremio. A kakav utisak na čoveka mogu da ostave ovi ljudi, njihovo kulinarsko umeće i njihov grad? Osim, wow! Dođite ili makar navratite u Leskovac i budite deo ove fantastične gastronomske kulture. Muzika.